Šari su ovamo. Evo, dolaze. A ja stavila radi Vander Krona. Ovo, na, ne, ti si mi marihuanu kupila. Daj, držav ćeš da staviš u tašku. A vi što su mi dali? Za vas. Hoćeš li neka? Ti znaš njih, ne? Ne, ne, ne. Neka, pušti počećemo, pušti. Rekao mi je Budo, učak prekrija, vidi tvari, tako pušu se od ovih, od vike ne može živjeti. Rekao ti nje su da pokupili da ti obuču, podanči preko njih. Ja ti kažem da ti dođu da mi pogledati ide, a ne mogu tvariti, jer to gdje se mi zatvara. Tako i da mi ti djeji. Thank you.
se voze i na daljem pravcu. Aj se kaj sa maskom. Hajdeš no. Čekaj, ne možeš sad, ne možeš on.
Да, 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 да,